I pored toga što je bilo dosta kišnih dana koji su uticali na proizvodnju voća u prvih šest meseci ove godine, iz Srbije je izvezeno oko 270.000 tona svežeg i smrznutog voća, što je 40% više nego lani. Stručnjaci ipak kažu da je godina ispod proseka i da je rodilo manje za 10-40%. Proizvođači su zadovoljni kvalitetom i prinosom, ali ne i otkupnim cenama voća. Mi se nalazimo na 600 metara nadmorske visine, možda kod nas uspeva i malena i kupina i... Može da se ovaj, ali kad bi bila cena, ljudi se orijentisali, neko je se orijentisao na malinu, na kupinu, računuje, tu su pare. Ovoga puta je cena nikakva. Pošla je malina sa cenom od 140 dinara, pa izašla kad je nestalo na 300 dinara. Ne znam, možda se tako desi sa kupinom, ne znam ja šta je. Ko rukovodi, da li je to zaista izvoznički lobi, da li je to neki drugi, nemam ja pojma šta se dešava. Zaista ovoga puta je tako kako jeste. Mi ne možemo iz ove kože u drugu. Mi moramo, seljacima moramo da radimo. Kažu da bi trebalo više brinuti o proizvodnji i regulisati cene na tržištu. Ružno je se kuditi i žaliti, ali baš je džaba, načisto džaba. Nema veze, iako nije prodata kupina, treba je podržati seljaka, jer treba ona za dogodine i za naredni. Kupina se ne gaji za sat i za dva, ne gaji se 2-3 godine da stigne na pravi rod. Trebalo bi malo povesti računa. To hladnjačari prave dramu. Država se ne meša ili se meša, ne znam, nisam mogućnosti ja to sve da otkrijem, ali ja mislim da bi trebala malo i država da se umeša, da se zna ako je 200 dinara malina, nek je 200, nije bitno. Iako je, odakle sad 230 pa jednom 200, kupina minimalno je trebala da bude 40, 50 dinara, 60, da bi seljak nešto. Šta će sad čovjek koji ima 50, 60 ari kupina, ni da plati, ni da pušti da propadne? Ipak u prvoj polovini godine iz Srbije je otišlo preko 9.000 tona sveže jagode, oko 5.500 tona trešnje, kao i preko 7.000 tona rane breskve. A godina je solidna. Ako uzmemo u obzir da bi to eventualno sve do kraja bilo kako treba, godina je solidna. Malo kvalitet voća ima gradobitnog. Kad to kažem, mislim na malo smanjeni rod maline oko grada, pa uticaj na kupinu oko grada, pa i kod jagode, a jabuka i šljiva su pokazali isto, tu je isto jedan, ali kvalitativni minus, to voće će završiti opet u nekoj prerati. Generalno je solidna godina, sve i svašta se dešavalo, mislim na vreme, ali prosto to su fabrike pod vedrim nebom, bez obzira koliko se mi trudili da sprečimo uticaj neba, da svedemo na najmoguću meru, ali kad nebo odreaguje, onda bude katastrofa. Na tržište će odavde, kad malo grubo da kažem, morati sve da ode, jel? Jer mi malo toga možemo pojesti ovde. Znači, rod voća i povrća kompletno, pa u procentu oko 90-92-3% ode preko na neko svetsko, odnosno rusko tržište. Uveliko je krenuo i otkup šljive, ali ni cenom ovog voća nisu previše zadovoljni proizvođači.